Pozdrav ljudi, ja sam Hava, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas testiramo novi puder, jutros mi je stigao, stigao mi je pre 2 sata recimo i odmah ću ga danas testirati. U pitanju je Dior Backstage Face and Body Foundation u nijansi 1 Warm. Ovako izgleda puder. Dakle, dolazi u ovoj laganoj plastičnoj bočici i sadrži 50 ml. I šta je specifično za ovaj proizvod? Dakle, ovo je Face and Body Foundation, možete ga koristiti i na telu. U pitanju je Professional Performance, dakle puder koji se ponaša profesionalno, koji je vodootporan i također je otporan na znoj. Pokrivena moć ovog pudera može da se nadograđuje od slabe ka srednjoj i na kraju do pune pokrivne moći, znači kako god želite može da izgleda. To su tvrdnje sa kutijem. Piše da je voljen od strane svih žena. Da je otporan u ekstremnim uslovima, da se 91% žena slaže sa ovim koji su bile, jel te, ispitane, da je photo ready finish, znači odličan za fotografisanje, sa čime se složilo 95% žena koje su ga ispitale. I kaže da su ove žene koristile nedelju dana ovaj proizvod pre nego što su se složile da može da se napiše na kutiji tvrdnja. Ultra buildable coverage with second skin finish. I super pokrivna moć, može da se nadograđuje bezbroj puta, a izgleda prirodno na koži. Prilagođava se svim zonama na telu i licu, ima raznoliku teksturu i nudi različite finiše, od svežeg i prirodnog sa jednim slojem do sofisticiranog luka sa 3 sloja. Extreme Condition Proof, zahvaljujući nevidljivom izgledu na koži, formula je otporna na workouts, znači na vežbanje, vodu, ekstremne temperature i vlagu. Znači, šta god da vam se desi, ovaj puder ostaje na licu. U slučaju apokalipse imate puder koji možete da kupite. Dakle, 3 načina da se nosi. Koristite prste da lagano utapkate jedan sloj pudera i da ga umasirate u lice. Koristite flat brush, nanesite 2 sloja. Koristite round brush i nanesite 3 sloja u kružnim pokretima. Da vidimo šta još kaže, ali ima još nešto što kaže, ima ništa. Da vidimo, photo ready, znači obogaćena formula s pigmentima, stvara dakle tu neku fuziju na koži koja sija za savršen prirodan izgled. I znači kada se slika, kada se fotografiše, odličan, jer verovatno ima reflektujuće čestice koje dobro sarađuju sa blicem, odnosno svetlom, i onda vam koža izgleda super, što je recimo slično kada radite sa MAC-ovim puderima, što me naravno ovo me podsjeća na MAC-ovu Face and Body Foundation. I to je to, da ne čitamo više ovu kutiju, mislim da je to to, bla bla bla. Ja sam se odlučila da poručim nijansu 1 Warm, dakle topli podton, iz razloga što sam, kada sam poručila takođe Estée Lauder puder u Warm podtonu, dopada mi se kako mi odgovara i ne primećuje se nekakva značajna razlika, znači dobro mi, da kažem, nulira pigmentaciju, nego crvenilo moje na koži koje imam. Tako da sam se odlučila da i ovaj naručim u toj nijansi. 2 skupa pudera u Warm nijansi, ali dobro. Zato što sam primetila da recimo neutral podton koji ja praktikujem zna da ponekad povuče na nešto što meni ne odgovara, na rozikasto ili tako nešto. Ne znam, ali kažem vam, pošto mi trenutno, kako beš, vanila desetka, vanila, ali nešto ima i neki prefiks, nije bitno, od Evelina i 1BB1 od Estée Lauder ili ti Bonia se najviše odgovaraju. Ja sam odlučila da ovaj na foundationu potražim prema time i da poručim ovaj. Piše da treba dobro da se promućka. To sam pročitala, da. Bien agité. Shake well. Veoma lagana bočica, ima ovu. Ja ću na ovu pločicu početi da istiskujem.
uopšte nije tečan, što me raduje, neopisivo me raduje. I odradit ćemo desnu, to jest jednu stranu onako lagano ću odraditi, a jednu stranu ću odraditi u tri sloja da vidimo kako mu je ta moć nadograđivanja. Odlična mi je nijansa, perfektna. Zaboravila sam da vam kažem, znači ja imam lice pripremljeno i imam MAC-ov Prime Stick koji malo sužava pore na te zoni, samo zato što pripremila sam lice, pa prosto kako sam imala kremu i sve ono, jednostavno mi je bilo lakše da stavim nešto što bi malo bar zamatiralo. Ovo izgleda sasvim zadovoljavajuće i dopada mi se što se lepo suši, nije tečan previše, tako da izgleda zaista prirodno i onako kako bi se meni jako dopalo da nosim na dnevnoj bazi, da kažem, definitivno jako lepo pokriva se jednim slojem. I otprilike sve sam potrošila što sam istisnula, znači da pokrijem pola lica i šta znam, ovo je sasvim zadovoljavajuće. Ne vidim nikakav problem, zaista. Jako lepo izgleda. Sasvim, sasvim zadovoljavajuće. Hajde sada preko ovoga da nanesemo još jedan sloj. Koristit ću sunđer za nanošenje tog sloja. Jedino što je ovo zaista... uopšte nije nezgodno za korišćenje ovo, zato što nekako ne curi već kad okrenete, ipak treba da čeka vas da vi pritisnete da bi krenuo puder, tako da nije nešto messy, to jest nije neuredno da kažem. Istisnula sam još ovako malo, neću puno, i sad ću prstom naneti ovako. Ima onako malo alkoholan miris, zaista na prvu, dosta se osjeća alkohol i nema nešto jak parfem u sebi. I sada ću blendati sunđerom. Drugi sloj je blago samo pojačao. Ne vidim značajnu razliku između jednog i dva sloja zaista. Jeste malo bolje pokrivna moć, ali kako da kažem, kada mi ne bi trebalo da imam visoko pokrivnu moć, ne bih mu dodavala. Deluje vam u startu kad počnete da blendate da neće biti dobro, da se pomera, međutim ne. Nakon par sekundi on zaista dobro sarađuje sa kožom, jeste malo lepljivo na dodir, malo mi ostaje na prstu, ali ništa nije tragično i lijepo se osuši, tako da pristojno mi izgleda zaista. I sada ću naneti i treći sloj, opet ću nakon malo da istisnem. Dakle, obzirom na to da smo stavili tri sloja tečnog pudera, ja sam namjerno koristila blender, iako na kutiji piše da se koristi četka, da bi mi bila prirodnija ipak pokrivna moć, da ne bi bilo teško. Izgleda sasvim okej i kada se gledam ovako u ogledalu, zaista izgleda dobro i verujem da bi na kameri izgledao još bolje. Ja iskreno mislim da nema potrebe, da, on se lepo suši, stvarno, suši se u potpunosti. I ja iskreno mislim da nema potrebe stavljati ga u tri sloja, osim ukoliko nemate fotografisanje ili ukoliko, mislim, ja govorim to u svojim, ja lično mislim, ali ko voli samo napred, zato što ovaj puder i sa tri sloja uopšte ne izgleda cakey, uopšte ne izgleda teško, lice mi uopšte ne izgleda opterećeno. Znači, meni lice sada sa tri sloja pudera izgleda manje opterećeno nego kada nosim od nekih pudera jedan sloj, na primjer. Tako da, full coverage dobijate stvarno na veoma, veoma zdrav i lep način. I jako mi se dopada, na dodir mi je lice suvo, znači nema pomeranja, nema da mi prst... Da. Potrebno mu je malo vremena da se sasuši, znači potrebno mu je malo vremena da se sasuši. U početku će se možda činiti da nije gotovo, ali nakon nekih par minuta definitivno on je suv i gotovo je. E sad, hajde da odradim do kraja lice, čisto da vidimo kako sarađuje sa drugim proizvodima, kako to izgleda na kraju, pa ćemo onda ovdje staviti jedan sloj pudera. Koristim Charlotte Tilbury Magic Away tečni korektor, samo ovdje gdje želim još malo da ublažim prosto podočnjake. Zatim ću setovati Chanel
libre pudrom za setovanje, samo blago. Koristim Zoevinu Lux Powder Finish 1.3.2.4. Vrlo lepo. Lepo mi izgleda lice, zaista. Veoma sam zadovoljna. Veoma sam zadovoljna. Uzet ću Catrice Sunlover Bronzer i ovu Ebeline četkicu. Naneću ga. Lepo se blenda, sve se lepo blenda, sve lepo sarađuje, zaista. Veoma lepo izgleda. I zatim ćemo dodati rumenilo. Koristit ću ovo Kiko rumenilo iz kolekcije Sweet Affairs u nijansi Ruby Cocoa, mislim. Ruby Cocoa 01. Ovako izgleda. Prelepo je. I ja koristim samo ovu nijansu. Šimerastu. Koristim je, u isto vrijeme mi je i rumenilo i highlighter, zato što se nestvarno dobro sija. Znači, nestvarno. Je dobro. Ovako izgleda nijansa u odnosu na ruke. Meni se jako dopada. Ali, mislim da malo oksidira. Možda grešim, možda je do svega ovoga što sam nanela preko, ali meni se čini da malkice oksidira. Vidjet ćemo. To ćemo kasnije odraditi. Odradit ću test na ruci pa ćemo da vidimo. I hajde da nanesemo jedan sloj. Koristit ću ovu četkicu. U pitanju je ova, kako kažu, tvor četkica. Ovo je Kalina i na njoj je stajalo, ako me sećanje ne vara, vidimo ovdje tragove, mislim da je oznaka bila highlighter. Tako da, moram da kupim manju ovu četkicu, samo nikako da se setim da vidim Zoevinu. Neku. Znači, dešavaju se neke jako čudne stvari. Moja kamera uopšte ne želi da me snima i posle 5 minuta izbacuje da je pregrejana i prekida mi snimak. Baš sada kada snimam puder, gdje smo stali, znači, htjela sam da kažem da se jako lepo nanosi ovom četkicom puder i dosta se više zadržava pokrivna moć, ili kako već da kažem, dosta bolje nekako, bolje mi je pokrivna moć kada nanosim sa njim. Ovo je jedan sloj osušen, ovo su 3 sloja osušena sa svim pratećim dodacima. Ovdje samo moram da, mada ne moram da popravljam, izgleda prilično prirodno. Stavit ću ovdje samo Fit Me korektor, pošto u ogledalu mi deluje da mi je potrebna malo veća pokrivna moć. Što mi se više ne dopada ova nijansa Fit Me koju ja koristim, to je 06. Mislim da mi je presvetla. Definitivno. Mislim da će mi trebati za u buduće neka malo bolja nijansa. Jako mi se dopada kakav je finiš na dodir. Dopada mi se to što nije mokar puder, nije lepljiv, nije mastan, nije nekako... Nisam znala šta da očekam sa ovim puderom, zato što znam da ga devojke jako hvale i nekako očekivala sam... Niko te ne juri, možeš slobodno da formiraš misao. Koristim upravo mozak, onda razmislimo, znači proces postoji, pa onda... Iskoristim jezik, važi. Nadala sam se da je ovakav puder, tako sam ga protumačila iz tuđih recenzija. Ali sam se bojala da će biti masnikav, da... Šta znam. Devojka sa kojom se ja pratim, jedna ima sličan ukus kao ja, ima slično lice kao ja i ona ga hvali. I bila sam u fazonu, ako ga ona hvali, mora da nije dewy, glowy i slično. I zaista nije. Ono što ja volim kod pudera, i to sam više puta pomenjala, je da nemaju tu neku tešku pokrivnu moć, ali da se lepo osuše i da nemaju ujedno i previše glowy finish. Naprimjer, zato volim Evelina Wonder Match Finish. Zato što on se suši na koži. Isti slučaj, bar meni je, isti slučaj sa True Match Nude Serumom. Osuši se, a nema veliku pokrivnu moć. Jer ja nisam ljubitelj da se po svaku cijenu primećuje puder na licu, da se po svaku cijenu primećuje da imam puder na licu, i više sam puta pričala da kada imam neku bubuljicu ili nešto, ja ću je korektorom ili nečime pokriti, ali nije mi cilj da cijelo lice pokrijem previše zbog te jedne ili nebitno koliko bubuljice ili bilo čega. Tako da meni se jako dopada jedan sloj ovog pudera, zaista veoma mi se dopada. Sada ću naneti, recimo, da kažemo da je to neki everyday look, recimo naneću malo bronzera, također ovdje.
I naneću recimo ovo rumenilo. U poslednje vrijeme od kako sam ga kupila ga koristim. Ja sam nanela ovom čerkicom rumenilo malo pre, ne ovom. Nema vese, ajte, nije bitno. Ne menja nam ništa bitno stručno. Ništa nam se u suštini ne menja. Dakle, naneću ga ovako da bude malo i kao highlighter. I za kraj, dok ja... sumiram utiske, stavit ćemo ovdje ovako na ruku. I razmazat ćemo da vidimo da li puder oksidira. Evo ovako. Neka se on malo sasuši pa ćemo naneti novu štrafticu. Prošlo je nekoliko minuta i evo nanećemo novi sloj. Da, definitivno ovaj puder oksidira. Čekajte da dodam još malo. Definitivno oksidira i to mi se ne dopada. Evo, ovo je novi sloj, ovo je sloj koji se osušio. S obzirom na podton koji sam ja uzela, a to je Warm, definitivno izgleda toplije na licu, ali značajno je manja šteta na ovoj strani i definitivno mi se ova strana više dopada. Ova strana, verujem da na kameri izgleda super, ali uživo se ovdje vidi da je preopterećeno lice i vidi se ovdje, što je kod mene uvijek slučaj. Verujem da također bi se ovdje vidjelo vremenom. I sigurna sam da bi se verovatno i ovdje pojavilo. Znači, ako bih ja sad išla negde, ako bi recimo išla na svadbu i ako bih stavila puder ovako kako sam ga stavila, iz daleka bi to sigurno bilo sjajno. Na fotografijama bi to izgledalo sjajno, ali jednostavno uživo, in person, kada ja sebe gledam u ogledalu, meni se to ne dopada. I to je bukvalno samo moja lična percepcija toga. Jednostavno, znači to je samo do mene i onoga što se meni dopada ili ne, znači nije da kažem neki fakat o puderu. Da radi dobar posao, radi i opet kažem, ja sam ga dosta pomalo stavljala, znači ne možemo reći da su ovo bile 3 pumpice, ovo je bila možda tipa jedna, maksimum 2 pumpice nekog recimo full coverage pudera, tako da lice meni lično izgleda i bolje nego kad ga preopteretim nekim drugim puderom. Možda bi trebalo da se više hidrira lice za ovaj puder, jer bez obzira na to što je ovako kao lagan, bez obzira na to mislim da može da optereti kožu. E sad, pitanje je kako bi to bilo nakon nekih sati i po dva kada bi se ja prosijala prirodno i kada bi sve to leglo na mesto. Pritom ovdje imamo i setovanje i imamo praškaste proizvode, znači nemamo kremaste proizvode. Sve u svemu, meni se zaista više dopada ova strana, manje je opterećena, tekstura nije izražena i slično, jako lepo je ujednačeno lice, nigde se ne primećuje da imam previše pudera, dok mi se ovdje zaista primećuje da imam puder, znači baš se primećuje, ovdje se ovako isto primećuje, Tako da ne bih ga ja u 3 sloja stavljala. Stavila bih 1-2 sloja maksimum, čak... Možda bih samo preko jednog sloja pojačala, recimo ovdje ili tako nešto gdje mi je potrebno da pojačam. Sve u svemu, dopada mi se ovaj puder i moram još da ga testiram. Ja lično mislim, nisam sigurna kakav bi bio za suvu kožu zaista. Možda u kombinaciji sa nekim drugim puderom ili u kombinaciji sa nekim dobrim primerom. I naravno fiksator na kraju igra veliku ulogu. Samostalno ovaj puder, znači ne znam, za masnu kožu je sigurno dobar. Verujem da je dobar i za problematičnu kožu zato što dobro pokriva, a nema jaku teksturu. I mislim da je to baš dobra prednost ovog pudera ako imate problematičnu kožu. I onda bi trebalo da kažem da koristite full coverage pudera i vi ako uzmete bilo koji full coverage puder, to bi moglo da bude jako, jako fatalno za vašu kožu, mislim što se tiče teksture i otežavanja tena. Međutim, mislim da je ovaj puder pun pogodak za te stvari. To bi bilo to što se tiče mojih početnih utisaka. Ja ću vas obaveštavati na Instagramu i kroz video obaveštavat ću vas koji su mi dalji utisci o njemu, ali za početak kažem, to bi bilo to. Ja sam ga platila 36 evra na Sephori. Na Douglasu je nešto skuplje, mislim da je tipa 41-2 evra tamo, što nije uopšte loša cena za puder koji sadrži 50 ml. To što sadrži 50 ml zaista ne znači da vam treba veća
količina, pa kao da zato su dali ovoliko jer vam treba puno. Ne. Videli ste kako sam malo stavila i pokrila ovo ovom sintetičkom četkom, tako da zaista, što se mene tiče, mislim da su opet dobar je odnos količine i cene, kao što sam rekla za ovaj puder u prahu, da ok odnos količine i cene. I to bi bilo to otprilike. Na usama imam Kiko 536 olovku i MAC Myth ruž. Samo to. Samo jedna olovka i samo jedan ruž. Znam šokantno, znači ja ne mogu da verujem. Na očima imam one trepavice koje uvek koristim sa AliExpressa. Potrudit ću se da vam ostavim link dole. Inače, mislim, ne znam da vidite, skandalozno, ali one su različite. Zato što baš danas, baš u ovom trenutku, jedna je odlučila da mi se pokida par od ove. I onda sam našla ovu, ali nisam našla par od nje. Ali mislim da se to ne primećuje toliko. Pišite mi da li se vama dopada ovaj puder, da li vam je na listi želje ili ga možda imate, koje vam je mišljenje o njemu, koji su utisci i tako to. Hvala vam na divnim komentarima. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal ukoliko želite da nastavim da snimam. Time ćete mi omogućiti da nastavim da kreiram sadržaj. Ostavite neki komentar, obavezno lajkujte, kliknite zvonce ako vam nije problem takođe. Hidrirajte se danas i ovih dana i vidimo se u sledećem videu. Ćao!